mislila sam da nema šanse da ostanem trudna, da nema teoretske šanse. I meni je rekao ginekolog, ti moraš da piješ terapiju hormonsku godinama. Ja sam mislila da ću kao sek Aleksić da imam po 10 godina probleme sa tim. I onda su mi rekli, Miljana, trudna si. Čekaj, si ti tamo? Ginekologa si. Da, tamo. Aj, vi ste pevač? On je izmišljen pevač. Nisam ja vozim pevača. Šta je Milane? Pevam uz muziku. Imaš ves? Ne, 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 ne. Šljokla sam. Slušaj, koliko ćeš šećera? Hoću dve kačičice. Ja, Milane, ne mogu da veram da se odeš.